Ano, sad će spletit dole tamo di ćemo ići na pjesak, eno vidiš. Ja kažem ovdje dole di je kamen. Jer ti je jasno? A? Ovdje dole, auf. Kom. Auf. Hier. Haha! Hop! Tako vidiš! Hajde, dođemo! Ovdje gdje je kamen smo rekli, jel? Tu! I nećeš da slušaš, jel? Nećeš da me slušaš! A? Zašto nećeš da slušaš? Kako ovo sranje neće da uključi? Ajde, dođi. Veliki, ha. Kam? Tako. Jer tu smo mi, ja. Nije mi mobitel htio uključit kad je vas pozdravio. Sad ćemo, neki je pak. A maleni, evo ga, stiže Ozbor, on je bio gore. Dođi. Vidiš kako? Dva. Živaj. Jel je su vidi ovdje mali, vidiš? Ovo će mi klapit ovaj. Poklopat će. Ova kamera pokaže. Mali, ti zdob tamo u dubokom. Ma. Eto vam, sad imate tu na široko. Ono mu je najdraže kad ide do... Da, on ima još od kukuruza puno, vidi. Jer... Hop! Čapni ga! Aha! Zajebo ga! Ajde veliki napravi, Jura. Ajde. Hoćeš veliki? Ho! Hoćeš? Da sva gud... Kaže, pusti me na miru dok se ja ne uredim, jeli? Onda ću ja veliki napravi. Ba. Ajmo kući, pjevajući.
još jednom veliki napravim. Ajde, ajde za pozdrav. Ah.